Znači, ja sam rođena Užičanka, sam prilika zbog nekih porodičnih problema. Ja sam se vratila u Rogačicu kod babe da živim sa mamom. I tamo sam krenula da treniramo odbojku i negde u šestom razredu ponovo sam se vratila u Užice i u Jedinstvo. I eto, mogu da kažem od 12. godine da sam u Užičkom Jedinstvu i tu sam učila svoje prve odbojkaške korake i posle toga sve istorija. Baš ta moja generacija je bila pionir u celoj toj nekoj propagandi odbojke na pravi način, počeo od Jedinstva pa onda i reprezentacija. Bukvalno ovo sada, svi ovi uspisi naše reprezentacije jesu krenuli od nas, od naše generacije koja je eto malo utabala taj put i prokrčila se to da odbojka bude ono što jeste broj jedan ženski sport u Srbiji. Znači, to je 15 godina, tada je bilo pravilo da ne možeš da igraš super ligu ako nemaš 15 godina. Tako da, eto, sa 15 godina silom, mislim, u nekoj mojoj sreći, u tuđoj nesreći, ja sam igrala u postavi, jer neke devojke su se povredile i prosto nismo imali igrača. Kao dete sa 15 godina nisam imala ni pojma šta mi igramo, u smislu ono, kao mi nešto treniramo, igramo, kao super je tu zvezda, sve ovo, ono. Te kasnije sam ukapirala da je to stvarno, znači... Nešto vredno, yes. Tako. Dobro večer, dragi gledalci. Ili dobar dan, može i dobar dan, kako kad gleda. Dobrodošli u podcast Kava i Rakija. Moje ime je Bojan Purić, a sa mnom zajedno ovu emisiju vodi i uređuje Branko Kojundžić. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da vam predstavim našu večerašnju gošću. Osmostruki državni prvak, bronzana sa svetskog, srebrna sa evropskog, vice šampion Lige šampiona, sportski funkcioner, prvak Eva srpske odbojke, Vesna Čitaković-Đurišić. Dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Drago mi je što ću biti, eto, gost vaše emisije i nadam se da ćemo se lepo ispričati i družiti. Super. Vesna, tvoja generacija je uradila za srpsku žensku odbojku isto ono što je Novak Đoković uradio za srpski tenis. Je li to istina? Pa dobro, jeste. U smislu da baš ta moja generacija je bila pionir u celoj toj nekoj propagandi odbojke na pravi način. Počeo od Jedinstva, pa onda i reprezentacija. Bukvalno ovo sada, svi ovi uspisi naše reprezentacije jesu krenuli od nas, od naše generacije koja je eto malo utabala taj put i prokrčila se to da odbojka bude ono što jeste broj jedan ženski sport u Srbiji. Ti si počela, to jest ti si postala pripadnica prvog tima Jedinstva sa 15 godina, ali tako? Pa da, znači ja sam rođena Užičanka, imam prilika zbog nekih porodičnih problema. Ja sam se vratila u Rogačicu kod babe da živim sa mamom. I tamo sam krenula da treniramo odbojku. I negde u šestom razredu ponovo sam se vratila u Užice i u Jedinstvo. I eto, mogu da kažem od 12. godine da sam u Užičkom Jedinstvu i tu sam učila svoje prve odbojkaške korake i posle toga sve istorija. Osvojila si državnu medalju državnog prvenstva sa koliko godina prvu? Bio je to osmi razred. Osmi razred? Osmi razred, da. Osmi razred. Znači, to je 15 godina. Tada je bilo pravilo da ne možeš da igraš super ligu ako nemaš 15 godina. Tako da, eto, sa 15 godina silom, mislim, u nekoj mojoj sreći, u tuđoj nesreći, ja sam igrala u postavi, jer neke devojke su se povredile i prosto nismo imali igrača. Kao dete sa 15 godina nisam imala ni pojma šta mi igramo, u smislu ono, kao mi nešto treniramo, igramo, kao super je tu zvezda, sve ovo, ono. Te kasnije sam ukapirala da je to stvarno, znači... Nešto vredno, tako, izvanredno. Da. Kako si ostala normalna, posle tolikih uspeha tako mlada?
Pa prosto ovaj sport te obliku u nekom drugačijem pravcu. Znači, red radi disciplina, to je ono što nikad se neće promeniti u sportu i onaj ko se bude držao toga ostaće i, da kažem, eto, normalan, kao što si ti rekao. Ovaj, imali smo i dobre trenere koji su nas i učili. Ovaj, mi kao mladi igrači morali smo da budemo i pod kontrolom i da nas puste onako kao na lanac, jel, malo nas malko, puste, ali posle, da. Vrate, jeste, ovaj, sve to faza odrastanja i prosto ovaj, nama je nametnuto od malih nogu da, eto, samo rad, red i disciplina mogu da te dovedu od onoga što ti želiš da budeš. Ti si ovaj, najveće uspehe u karijeri ostvarila u vremenu kada je našoj zemlji bilo najgore. Pretpostavljam da je i tebi i tvojoj porodici, kao i ostalim porodicama tada tih godina bilo teško. Možeš li da se setiš tih uslova, na primjer, kako si odlazila na trening, kako si trenirala, da nam malo približiš što, kako ste putovali, trebalo je, tad nije bilo ni benzina, ni struje, ničega, ni para, ni hrane, da. Da, to su te čudne 90. Ove godine, kada iz nekog prelepog i detinjstva i lepog života i naših roditelja i baka i deka, dođe to ratno stanje kada bukvalno nema ni struje, nema vode, nema ogreva, nema osnovnih sredstava za život, novac koji dobiješ, zaradiš, pojede ova inflacija, bukvalno od banke do dilera na ulici. Pa jeste, jedinstvo je tada, ja ne znam kako su mi to sve izdržali, evo sada da me neko pita kako je to bilo, ja ću vam da ispričam da prosto verovatno smo mi bili mlađi i te godine naše mlade su nosile celu tu situaciju. Onako, okej, dobro je, preživet ćemo, idemo sljedeći trening, 100 puta smo došli u salu koja je bila bukvalno hladnija nego napolju, nismo imali struje, pa smo u nekom vremenu kada je u toku dana trenirali ili u školi nekoj ili u hali. Bilo je to jedno strašno vreme u smislu što se tiče uslova, ali u današnje vreme kada nekome to priča, kada priča o mlađoj generaciji, oni ne mogu da pojme to da nismo imali ni patike, ni kolenice, da smo imali jedan dres, da smo se grejali uz čaj u autobusu kad smo išli na utakmice, nema grejanja, jedan skrpimo za gorivo da odemo, na primjer, u Suboticu, svi znamo koliko je Subotica odavde daleko, bez grejanja u autobusu, odigramo, vratimo se. I sve je to bilo nekako, možda da se i to vreme napravilo mnogo boljim ljudima da cenimo ovo sada za što imamo. Da, pošto i u proteklim emisijama smo se dotakli tih nekih stvari, i što uvek volim da kažem, jer svi mi nekako ljudi beže od problema i od nekih teških stvari, ali ti ćeš sama reći da te teške situacije u stvari možda izgrade čovjeka da se lakše posle nosi sa nekim većim problemima koji nailaze u životu. Možda ti je to u tom momentu delovalo teško, ali možda te to posle izgradilo da se možda lakše boriš kroz neke životne situacije i u sportu i u životu. Pa sigurno, ja uvijek kažem da je možda mnogo bolje dok si mlađi pretrpiti hajde kažem, i neimaštinu, i neke probleme veće, i da ti se dešavaju neki slomovi, lomovi. Mnogo je lakše to podneti kao mlađi nego kada dođeš negde sa 35-40 godina, onda si stvarno u problemu. Onda stvarno ti si tamo ni ovam. Onako kad si mlađi, kažem, uvek to nekako guraš, mladost te ide, vuče te, imaš snagu, imaš volju, imaš želju i totalno je drugačije. Problemi su sastavni deo života i nikada nisam želela da probleme guram ispod tepiha. Uvijek sam se rešavala. Da, rešavali smo probleme u smislu ili da sedimo da razgovaramo ili ne razgovaramo pa opet radimo. Tako da rešavanje problema je u stvari sastavni deo života. Kakav je život bez problema? Da, ne bi bio život. A dobro, sigurno ti je bilo lakše jer si imala strašnu ekipu iza sebe tih devojčica ili mladih žena koje su disale istim dahom kao i ti. Pa jesu, mislim, oni su bile dosta starije devojke od mene, po 10 godina i više. Imala sam i tu sreću da sam imala u ekipi strance, devojke koje su dovedene tu da igraju i od kojih sam dosta naučila, bez obzira što je trener taj koji nas uči nekim stvarima, ali stvarno od tih devojaka dosta se nauči i one su bile te koje su nas isto podržavale.
bez obzira ako ti imaš 15-16 godina, to opet pubertet, što kažu, i pronalaziš sebe i svoju ličnost u nečemu, ali oni su uvijek bili tu da te posavetuju, da te smire, jer roditelji nisu bili tu pored mene, ovaj, prosto bilo je tako vreme. I vaspitanje čak. Jeste, jeste, prosto oni su bili neki dobar primer nama mlađima. A što se dogodilo, ovaj, to jest kako se to dogodilo da budete 8 puta za redom državni prvaci? Je li to bila alhemija, je li to bila neka magija? Šta se desilo? Da li, mislim, to je, ja nisam to istražio dublje, ali ja mislim da je to nezabeleženo uspeh u srpskom sportu, da neki klub triumfuje 8 godina za redom. Pa, posle raspada Velike Jugoslavije, jedinstvo je po automatizmu prešlo u Superligu našu. Jednostavno bio je tu Darko Zakoč i Željko Tasić, mladi trener koji su imali po 25-6 godina, koji su krenuli u tu priču trenersku. Tako da smo mi svi zajedno nekako odrastali. Oni kao treneri sa nama i mi kao igrači pored njih. I imali smo jednu viziju, znači kod Darka je bilo to red, radi, disciplina i nema ništa, boli, ne boli, ima krvi, nema krvi, idemo dalje. Znači imali smo jasan cilj ispred sebe, onaj koji to mogao da izdrži ostao je tu i doživao je najslavnije dane Užičke odbojke. A ako poredimo, znači od raspada Velike Jugoslavije do dana današnjeg, jedinstvo je jedina naša ekipa koja je napravila taj uspjeh. Znači imamo najviše titula i najviše osvojenih trofeja i to u nizu, znači od 8 puta smo bili zaredom prvaci i 7 puta osvajači kupa i vice šampioni Evrope. To mislim da će teško ko, mislim, uraditi. Čak i ta velika crvena zvezda koja postoji 35 godina više nego jedinstvo. Mislim da taj uspjeh koji smo mi napravili da teško ko može da obori. Da, i to u bilo kom sportu, ne samo u ženskoj odbojci. Upravo. Mislim da je tu dosta uticalo to što si spomenula i taj spartanski ratnički duh koji je bio onako plus ta hemija i sve, dosta toga se onako isklopilo. I taj neki kontinuitet u tome. Ja sam slušao ove priče od Bojkašica, kako su izgledali ti treninzi i moram da priznam da ja to svom detetu nikad ne bi priredio. A možeš to malo da nam objasniš, mada si rekla da tebi to nije padalo teško i tvojim drugaricama i Pa bilo je dana kada smo, ja ću lično za sebe da pričam, bilo je dana kada sam stvarno razmišljao da prekinem, da se bavim sportom, uopšte toliko ti se sve to smuči, nagomila od tih silnih upala, povreda, putovanja, znači tih spartanskih treninga, jer tada je bila drugačija odbojka, nije se igralo ovako, nego smo imali poen za promenu, poen za poen, to je do 15 poena i to je mogla utakmica bude po 5 sati. Koliko je bila napornija utakmica? Pa mnogo je napornije, to je stvarno, znači morao si da treniraš po neki 3-4 sata prepodne, 3-4 sata popodne, znači bukvalno ceo... 8 sati je svaki dan. Da, to je bilo, znači morao si da izdržiš taj ritam utakmice, tako kako jeste. Hvala Bogu, te se neko setio pa je promenio ta pravila, tako da smo malo svi razdušili što se tiče i treninga i načina treniranja. Mnogo je bolja odbojka i interesantnija je postala i za gledanje, jer onako nismo bili ni na televiziji, zašto, baš zbog to što se nije znalo koliko će da se produži utak. Može da traje sat vremena, a može 5 sati. Da, jedan poen dok se dobije možda po 30 minuta. Jeste, bukvalno treninzi jesu bili i zahtevni i teški, ali tada nije bilo ni interneta, ni novina, nismo bili toliko ni informisani. Jeste, bilo je drugačije vreme, ljudi su morali da se snalaze kroz literaturu, da negde otputuju, a svi znamo da je tad bilo i vreme embarga, pa bilo je nemoguće ni putovati, ili tako svaki put kad dođe neka inostrana ekipa, pa treneri odu pa ukradu vežbu, pa ponekad ta vežba bude iskarikirana na njihov način, nije dobro sprovedena u delu, pa opet preživiš nekako sve to. Interesantno to što si spomenula, to gledanje taktika i učenje od drugih. Pa jeste, prosto Rusija je bila velika tada, velika zemlja i taj trener kada dođe, on čak je zabranjivao da dođu drugi treneri da gledaju njegov trening. Pa su se oni snalazili, ja znam da su ova dvojica, Darko i špionira odu ispod ovih, kako zove, tribina, nešto tamo, pa gledaju, pa snimaju, pa zapisuju. Stvarno? Da, bre, pa to je bilo jedno vreme
ludo vreme. To sam ja kada se priča, rekla, pa kako, nemate sad internet da odete, da pogledate. Mislim, u današnje vreme sve je dostupno i lako ovaj, može da se i nauče neke stvari, ali to vreme, znači da si morao da nadograđuješ samog sebi, oni kao treneri, mi kao igrači, morali su nešto da urade više. Znači, ali to je verovatno taj srpski, ovaj, srpska snalažljivost u celoj priči. Da. Ovaj, i ti završavaš sa, sa jedinstvom 2002. i potpisuješ prvi inostrani ugovor za italijanski Voli. Za italijansku Modenu. Da, ovaj, otišla sam u ekipu koja je bila šampion Evrope i koja je bila ovaj, šampion Italije. Tu su stvarno bile 3-4 vrhunske igračice koje su bile kampionese del mondo u tom trenutku. Kraljica, ledene kraljice. Da, to je bilo, one su 2002. postale šampionke sveta, reprezentativke, stvarno je bila jedna sjajna ekipa. Dakle, je bilo onako i zadovoljstvo, možda i čast. I, pa jeste, mislim, ja sam došla odavde kao neki afirmisan igrač i ja svu celu moju karijeru i ono što sam naučila, naučila sam u jedinstvu. Samo sam sebe nadogradila kroz tako igrajući u tim velikim evropskim klubovima i drugačije. To je bio vratno čitav novi svet kad si tada. Naravno da je bio, zato što su to stvarno igrači koje sam gledala na televiziji. Ili kroz novine pročitala o njima i sada sam došla u situaciju da treniram s njima i da radim sa njima i da igram sa njima i jednostavno to je bila neka moja nadogradnja i bilo mi je mnogo lakše igrati sa njima i igrati tu u odbojku nego ovdje kod nas. Da, jer to nekako je već bilo i uigrano i tečno i nekako, da. I dobro, ti, pošto si otišla već kao, kako kažeš, afirmisana, tebe sigurno nije to toliko puklo kako bi se odrazilo na nekog, na primjer, mladog fudbalera ili košarkaša koji ono u 19. ili u 17. nezreo ode, pa dobije novac, pa se uplete u... Ode na splav. U sve stvari koje donosi. Dobro, sve i koje su sastavni deo sve stvar, sporta. Sve stvar nekog ličnog, to se ide individualno, znači od osobe do osobe, tako i od sporta. Sve zavisi šta te privlači, šta želiš, kako želiš, da li imaš vremena, nemaš vremena. Sve se to nekako pogodi, kako ti društvo, kakve su ti ambicije. Znači prosto ti kao stranac kada odeš tamo ti ne predstavljaš samo sebe, ti predstavljaš i zemlju iz koje si došao, svoju kulturu, da ostaviš možda prostora da sledećeg godina da dođe i opet da požele nekog srpskog igrača da dođe tu. Znači sve to povlači jedno drugo, s obzirom da sam ja sa 19 godina postala i kapite naše seniorske reprezentacije, negde mi je to i davalo jednu dozu odgovornosti u smislu da ne mogu tek tako da se ponašam. E, daleko sam od kuće, niko me ne zna, niko, ne, nije to nešto. Daš primjer mlađim igračima. Ti si ipak sportista i ono, kao sportista imaš neki svoj cilj. Ja sam želela, znači, da se popenjam sa reprezentacijom na tron, da uzmemo neku medalju. Ja sam želela da budem, da igram finale Lige šampiona, želela sam da osvojim skudeto, želela sam da igram neke lige koje sam igrala. Tako da ovo ispred mene je bio jasan cilj, šta ja želim. I išla sam kod tom cilju. Ti si dokaz da, što se kaže, kad čovjek jasno zamisli cilj i radi na tome, da je moguće i ujedno, apropo ovoga, da te pitam šta bi poručila mladim ljudima u manjim sredinama na području Srbije, Balkana generalno, koji možda razmišljaju da ostanu, šta da rade ili ako su tako malo, da kažemo, izgubljeni. Da li imaš neku ideju da im kažeš, da im to predočiš? A evo sada, kao i neki sportski radnik ovdje u jedinstvu, jako je teško zadržati decu koja završe srednju školu. Užice kao Užice ima par fakulteta koja se mogu ponuditi, međutim one žele nešto drugo, žele drugačije fakulte, žele drugačije obrazovanje i sad prosto kao neko ko se bavio sportom ti njima ne možeš da zabraniš da ne odu u drugi grad ili da ih ne pustiš ili, i to je jedan problem našeg društva, kada svi požele da hrle u taj Beograd. Beograd je grad koji jako volim. Živim tamo i sve je to okej. Okay. Međutim, Beograd je postao jedna toliko nervozna sredina, znači da nema ni vremena, ni strpljenja, nema ni ljudi koji su nekada krasili taj Beograd, nego nekako je sve to jedan organizovani haos. I bukvalno
Deograd je takav, ili te digne ili te spusti. Većinom te proguta. Da, lepo rečeno. Većinom te proguta. I cela ta priča može da se organizuje na drugi način u manjim sredinama, gde ipak kad si kući, ti si kući i uvek će ti neko tu pružiti ruku i moćeš dođeš u prodavnicu, da uzmeš kifle, pa mama će mi doneti platić ili ću sutra doneti. Toga nema u Beogradu. Nema i te ljudskosti, da kažem empatije možda, to si isto možda malo bilo. Postoje, znači ljudi tu koje ti poznaješ, ali niko ti neće pružiti onako kao to što može u tvojoj sredini. Na kraju krajeva si jednog dana kada proputujemo taj svet i vratimo se, prve čaši popijene vode, onda tek shvatimo koliko je u stvari naše rodno mesto ono što je u stvari i čini nas kao ljude. Dobro. I posle Modene ti svake godine igraš u drugoj državi, u drugom klubu. Kako si to, kako si to desilo? Obično futboleri kad, ili košarkaši u NBA-u kad žele da potpišu, to jest kad žele da uzmu veliki novac, oni teže ka tome da taj ugovor bude što duži. Nije redak, to jest redak je slučaj da karijeru. Ja sam otišao u Italiju, mislim to mi je bio san, pošto je tada bila najjača liga na svetu, italijanska liga. Međutim, negde po mom temperamentu i onome što ja jesam, meni se to nije dopalo. U ljudskom smislu. Italijani ti se nisu dopali? Ne, Italija je jako lepa zemlja, Italijani su mnogo naporan narod. Stvarno su naporni, mnogo pričaju o jelu, o fudbalu i o vođenju ljubavi, tako da je to jedina od njih tri teme. Da, to su njihove tri teme. Mislim, sad se malo šalim, karikiram, ali generalno nije mi se dopalo način komunikacije sa ženama, devojkama i tako to. Da, nisi imala sa kim da popričaš nekako? Nije, nego prosto smo drugačiji, onda, tako da neko vreme je bilo to čudno. I moj cilj je bio da odemo za Rusiju. I ja sam potpisala sam za Odinicovo i rekao sam, okej, odričam se, ne znam, 7-8 godina moga života, idem zaradim kintu, sve je to super. Međutim, Bog ima drugačije planove za mene, ostala sam u drugom stanju, tako da, posle rođenja deteta sve mi se menja, on postaje prioritet, onda sam birala zemlje gde i on može da bude srećan, zadovoljan, da tu bude blizu i doktor i da mogu da mi dođu i moji, a opet i ja sa druge strane da imam svoju karijeru koju mogu da nadograđujem, tako da sam izabrala Tursku, posle Izraela i Nemačke, jer moj suprug igrao fudbal. Ja sam ga pratila 2 godine i onda sam ukapirala da ja uopšte nisam od tih žena futbalera, znaš, u smislu... Čuvene žene futbalera. Da, čuvene žene futbalera, znači niti sam u tom fazonu, niti bih volila, niti bih mogla da sedim kući da ga čekam, namirisana, napuderisana i tako to. Onda smo se dogovorili da probamo da se razvoje svako svoju karijeru, da, kad budemo na vremena i tako smo i funkcionisali, jer u tom trenutku se otvorila i reprezentacija, gde smo krenuli u neku ozbiljnu priču 2001. godine, kad smo osvojili prvi neki Spring Cup u Češkoj, znači to je bio kao mini evropsko prvenstvo. Neki nagoveštaj. Jeste, i onda smo skrenuli pažnju i kažem, 2006. godine ja otišla sam za Tursku, ostala sam 3 godine u Ezečibašiju, to je jedan od najboljih i najtrofejnijih klubova u Turskoj. Tu sam ostala i bilo mi je fenomenalno. Ti postaješ majka zapravo na nekom vrhuncu svoje, da kažemo, sportske snage i karijere. Kako si to uskladila? Pa, nije bilo dileme uopšte o tome, stvarno to je bio vrhunac moje karijere, znači većina verovatno žena koje su i karijeristi i ovo ono, ali ja sam saznala da sam u drugom stanju, znači tu nije bilo govor, znači rodit ću dete i ćao. Zašto? Zato što sam i ja došla na ovaj svet na taj način. Moja mama je bila vrhunska rukometašica koja je uopšte do 6. meseca trudnoće nije znala da je trudna sa mnom. Ona je čak potpisala, bila za Radnički sa Crvenog krsta da ide, međutim, eto, njoj je Bog poremetio planove sa mnom. Ovo dete, mislim, moj Nikola je nešto što mi se najlepše desilo u tom periodu i sada, naravno, ovo moje drugo dete, Pajo. I nikada, eto, ne bih žrtvovala svoju karijeru zarad tako nekog velikog čina, a to je, ja ću biti odbojkašica određen broj godina, a ću biti majka ceo život. Da.
znači tvojoj majici je poremetio bok planove, a tebi, a i tvom sinu nije, tako? Pa mislim, planovi, ja sam nastavila da trenujem, meni je žao što moja mama se nije vratila tom rukom, to bila još uvek mlada. Međutim, cijela ta situacija, kako se to sve izdešavalo, malo nerazumevanje okoline, roditelja, bez neke velike podrške tih 79. 80. je prosto ona izabrala da bude samo mama. Hrabro, da. 2006. dolazi taj najčuveniji uspeh naše odbojke ženske. Da, ja pa... Ni iz čega. Pa, bile to je izgleda ni iz čega. Da, nisu bile neke ambicije, samo da se kao prođe grupa i to je to, jel? Pa, bukvalno... Kako je to izgledalo, ceo taj, da kažemo, put tamo? Pa, znači, mi smo se prvi put 2003. godine, posle, ne znam, 15-16 godina, nije nas bilo na evropskoj sceni od raspada Velike Jugoslavije. Pojavila se Jugoslavija, tada smo bili SR Jugoslavija. Gde je i to veliki uspjeh, sama pojava tu? Samo pojava, 2003. godine, nažalost ja nisam igrala to, bila sam trudna. 2005. se pojavio Zagreb, opet smo se plasirali na Evropsko i već tada su devojke, većina naših devojaka iz srpskih klubova je otišla preko. Gde smo se kavali 2-3 godine, osjetili malo drugačiju odbojku, drugačije ponašanje i sve. I nekako se napravila ta jedna fina grupa devojaka, možda ne najboljih koje bi su trebale da budu, ali grupa devojaka koje su najbolje funkcionisale zajedno u tom trenutku i da smo težile ka jednom istom cilju, a to je da odemo na svetsko prvenstvo. I stvarno, ta 2006. godina, celo leto smo se spremali, pripremali i došao je taj čuveni septembar kad smo trebali da idemo za Japan. Bukvalno su nas ispratila dva novinara, znači oni ljudi iz sporta i žurnala koji su nas pratili tih par godina. Otišli smo tamo tako nečuli, bez pompe, bez ičega. Prva utakmica u grupi kampionese Del Mondo i Italijanke, mi njih pobedimo 3-0, pa pobedimo Peru, pa pobedimo i onda kreće ludilo. Već novine malo krenu. Da, onda to se prenosi na TV-u, ljudi ustaju, znači, zbog velike vremenske razlike. Ljudi nisu spavali, znači, tih mjesec dana nisu spavali u Srbiji, gledali su odbojku. Vremenske razlike da bi odgledali. Jeste, mi su bukvalno, ja mislim da smo mi prva reprezentacija. Jeste osjetili vi taj, da kažemo, feedback tamo? Pa jesmo, kako da ne. Tad je krenuo internet, pa smo mogli da čitamo novine na internetu, pa su ostavljeni komentari. Pa to je stvarno, znači, bio doživljaj za nas da vidimo šta će da napišu, koji je komentar, kako je to bilo i nama je to bilo zanimljivo. Mi smo prosto otišli tamo da igramo odbojku, bez opterećenja i nekog cilja šta ćemo raditi. Mi smo bili jedina reprezentacija koja je tamo doživjela toliku popularnost, znači da su svi Japanci dolazili da nas gledaju, da su nas navijaju, Srbija, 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 znači da gosti okolo samo o Srbiji pričaju i nikome nije bilo jasno šta to mi radimo. Mi smo samo igrali odbojku, znači bez nekog imperativa pobjede, nego smo igrali našu odbojku, ono što je tražio trener od nas, mi smo samo to radili. Jel vas trener tretiran isto kao muškarce, tako? Kako, koji trener? Svaki trener ima svoj pristup i način komunikacije. U principu, svi kažu kao teško je raditi sa ženama. Ne slažem se. Samo smo mi totalno drugačiji od muškaraca. To kod vas muškaraci je mnogo lakše. Vi se izvičete jedan na drugoga, ovo, ono, završi se sve, a vidimo, popijemo piva, sve okej, super. Kod nas žena to nije baš tako. Ali su emotivnije i nekako. Jeste, s tim što su žene mnogo lojalnije. I kod nas je to načisto, ili smo te prihvatile kao trenera, ili te nismo prihvatile kao trenera. To se odmah zna u startu, tako da si načisto. Cijela priča jeste da je Zoran Terzić napravio jednu jako dobru hemiju u celoj ekipi, da je bio fleksibilniji, da je razumeo neke potrebe devojčica, devojaka, da je znao kad treba da da slobodno, da bi odšao na pedikir, manikir, pošto je to nama devojkama jako i bitno. Ovo je negde da pored tog sportskog dela te jeste, bukvalno, to su neke male stvari koje čine savršenstvo. A pogotovo odbojkašicama koje su vjerojatno najlepše sportiskinje. Pa kažu da smo najzgodniji, ali sad lepote u oku posmatrača. Dobro, i
Priče dalje, kako ste se prošetale faktički do polufinala? Pa da, opet smo polufinalu dobili čuvenu Italiju i sve je to izgledalo onako da je sve na našem... Dobijate svjetskog šampiona dva puta. Jeste, svjetskog šampiona smo dobili dva puta i znači u polufinalu je bila ova, kako se zove, Italija i posle toga dolazi Brazil koji smo samo gledali na televiziji, nismo imali do tada priliku da igramo protiv njih i onda 2-0 za Brazil, onda mi gledamo, jao vidi Sheilu, vidi Nelu kako lepo igra i onda se setimo da mi igramo protiv njih. Rekao daj malo da nagazimo sad. Međutim, oni su bili toliko veliki, toliko moćan tim da, ok, izgubili smo 3-1, ali to nam niko nije zamerio. A da li vas je tokom tog putovanja u nekom trenutku ponela možda neka gordost ili taština zbog tog neočekivanog uspeha? Jer vi ste bili pretposlednji favorit za osvajanje, ili tako? Pa mi kad smo otišli na svjetsko prvenstvo, imate sada rang listu, jel? Mi smo bili drugi od pozadnje. Od 130 i nešto zemalja. Posle toga smo izbili na neko zavidno mesto i evo danas smo prvi rangirani, tako da teško može ko da osvoji taj broj bodova, jer imamo stvarno dva puta svetsko koje donosi dosta bodova, uvek smo na olimpijadi, već zadnji od 2008. nonstop smo na olimpijadi, tako da uradili smo pravu stvar. Ti si bila kapiten, ili tako? Da. Koliko je bilo, kad reče kapiten, pošto trener ima tu da kažem obavezu, ali ono, pretpostavljamo, pogotovo u ženskoj odbojci, što kaže sama sa ženama, je malo drugačije, donekle i ulogu da odmeniš trenera u tom nekom, kažemo, vaspitanju ili pomoći. Koliko ti je to nekad bilo ono, iscrpljuće možda ili s druge strane onako nekako katarzično iskustvo? Dobro, mislim, s obzirom da sam Keva 19. godine, tako me zovu, pa posle bukvalno sam postala i Keva. Nekako sam bila tu spona između trenera i ekipe, ne drukara naravno, kao što svi pomisle prvo kad to kažeš, nego prosto ja sam provodim vreme sa tim devojkama, znam njihove i probleme i sreću i radost i tugu i prosto delimo jedna između, mislim osuđeni smo jedna druga 6 mjeseci provodite zajedno po hotelima, turnirima, bukvalno to je ono neka sestrinska, to je kao porodica jedna i svi funkcioniš, neki se vole manje, neki više, ali se poštujemo. I sad ja kao tu najstarija, najiskusnija, bila sam ta neka spona sa trenerom gdje sam mu rekla je ok, daj da vidimo, ona ima taj problem, daj može da iskuliraš ovdje, daj malo trening ovdje pojačaj ovo ili tako nešto. To je bila neka normalna komunikacija i priča gdje smo mi svi učestvovali u stvaranju ne samo rezultata na terenu nego i kulta reprezentacije. Nije lako. Ti si bukvalno pionir svega toga. Pa bukvalno je tako ispada. Kao da si otkrila Ameriku u tom kontekstu. Bukvalno smo devojke koje dođu imali su obavezu da pevaju. Nova devojka, novi član reprezentacije mora da peva. Mislim, niko od nas ne peva, iskreno, nijedna od nas odbojkašica ne peva. Ovo je morala da peva neku pesmu i to je kao bila dobrodošlica da se uklopiš u društvo. Ali to je bilo čisto malo da se razbije ta trema. Prosto da devojke shvate da mi nismo nikakvi bauci, da smo mi sasvim normalni da ljudi. Se da se opuste i da treniraju i da rade. Šta je pevala? To no, sad, je obično je to neka ceca bila. Aha. A one čke beogradske, je li to sa tog prvenstva ili kasnije? Pa, sjećaš se toga? Ne. Ne. Dobro, to je bilo vjerovatno jedinstvo zvezda. Finale, play-offa. Ne, to je bilo kasnije. To je starija pesma, možda iz 2007. 2008. Eto, ne znam. A možda sam ja pomešao, ali mislim da nisam. Mislim da su bile odbojkašice. Dobro, nema veze. Da ti pitam, da li možda znaš ko bira muziku, recimo, kad je utakmica, da li je to bira klub ili ovako kad ide muzika pre utakmice, možda na pauzama i to? Pa sve zavisi koja je organizacija, znači koji je tip takmičenja, ako je to na nekom višem nivou, to je znači cela jedna organizacija nevidljiva da bi to sve izgledalo tako lepo i bajno, a stvarno je organizacija. Postoji DJ-vi, znači koji dolazi i puštaju muziku, imaju oni džinglovi za određene poene u odbojci, tako da se to napravi, to je u stvari do organizatora kako je osmislio celu organizaciju. Da. Dosta si proputovala ovako, da kažemo, dosta klubova i što je Boki spomenuo.
Pa sad, pošto mi u našoj zemlji ili uopšte u našim područjima, uglavnom smo onako kritički nastrojeni da smo ovakvi, onakvi, ili u tom gradu, ili u toj državi, a ti sad iz prve ruke si prošla sve i šta možeš da kažeš o da. Tom iskustvu i neko, ko zaista, i neko poređenje možda. Ko zaista ima pravu sliku. Znači da. Nisi subjektivna, nego si objektivna u kontekstu da. Gde mi stojimo da. Kao društvo i kao zemlja. Pa mi kao sportisti imamo tu sreću da ne idemo kao turisti u neku zemlju, nego mi stvarno živimo sa tim ljudima tamo. Da. Znači, radimo ono što volimo, plaćeni smo za to, a opet živimo sa tim ljudima i, na primjer, ja uzet ću primjer Izraela. To je, ako kažemo Izrael, to je jedna, rekla bi se, zatvorena komuna ljudi. Znači, oni tamo žive, nešto rade, ovo, ono, svi se nešto svoj žale, svet. Svoj svet imaju. Kad je grade teško, zidove. Mi smo Izraelici, mi smo napaćeni, ovo, ono, ali u stvari, u biti, oni su jako zanimljiv narod, znači, od njihove kulture, do hrane, do načina života, načina proslava, svega, sahrana. Znači, bukvalno ti živiš sa tim ljudima i učiš tu kulturu. Znači, to je prednost nas sportista, jer možemo da budemo tu i da živimo sa tim narodom. Ono što mene najviše fasciniralo jesu Turci, koje mi kroz istoriju našu ne volimo, jeli? Ali koji su nam vrlo slični, jel tako? Da. Da, jedina razlika između nas i Turaka jeste u religiji. Ovo sve ostalo od običaja, ulaska u kuću, znači sve bukvalno isto. Bacanje vode, pu. Saobraćaja u gradu, haos. Saobraćaja i tako, znači to je jedina zemlja gde se ja nisam osjećala kao stranac, nego stvarno neki kao da sam... Domorodac. Bukvalno da sam tu njihova domaća. Da, to je baš zanimljivo. To je blagodet sporta, taj raskoš različitih kultura i što možeš da uporediš i da proširiš se to na neki drugi nivo. Tvoj sin također je, pošto je jel, iz sportske porodice, i ti si isto dete sportiste, jeste košarkaš i upravo, mislim, ova emisija kad bude emitovana, ali sad, juče je igrao finale, a nije ga osvojio, nažalost, na njegovu žalost, ali verovatno nekad u budućnosti sigurno hoće, pa možeš li mi reći otkud on u košarci i da li je on donekle upio taj mentalitet od roditelja i da li mu je bilo od koristi što je mogao nekada se obrati za savjet i da li se danas obraća za savjet od roditelja? Samo ja da se nadovežem, malo pre smo u pripremi govorili da su deca danas mnogo mekana. Mnogo mekanija nego što su bila nekada. Imaju sve. To je i logično, prezasićena su, previše pažnje im je poklonjeno, a sve to je na njihovu štetu. Pa sad samo da se nadovežeš, da li sport još uvek kao ljudska delatnost na isti način oblikuje mladog čoveka sada kao i tada? To jest kao i uvek. Pa sport je jedina delatnost koja se nije promenila u zadnjih... Od veka je postojan sporta, jel? Rekla sam malo pre, da rad i disciplina jedino merilo uspeha u sportu. A i u životu izgleda, donekle. Sport je oblikuje na neki drugačiji način, da te pomeri sa ulice, da te pomeri iz zone komfora roditeljskog doma, jer svi znamo da život počinje kada izađemo iz zone komfora. Da. Tačno, u današnje vrijeme, kažemo, deca su tako mekana, znači, posvećuje mi se puno pažnje. Ja mislim da današnja deca pate baš od toga, od manjka pažnje. Jer svi živimo neki brzi, žurbani život, nemam vremena, idi tamo, idi ovdje, nastavnik fizičkog, nastavnik matematike, evo ti iPad, evo ti internet, idi tamo, nemam sad samo vremena. Samo nemoj da mediraš. Znači, deca u stvari pate od manjka pažnje. S tim što ta pažnja treba da bude usmerena na drugačiji način. Znači, ne to da dete ovdje... na primjer u školu i napravi neku glupost i roditelj ga podržava u tome. Znači, ne može, ako se napravi glupost, napravi svi glupost, moraš da snosiš posljedice za svoje ponašanje. Tako je i u sportu. Sport je oblik u drugom smislu, daje ti tu čvrstinu, znači da tu nema ni mame ni tate, znači samo moraš da se izboriš za sebe u toj sredini. E sada, ako se ti pronađeš u tom sportu i nastaviš da treniraš, to je super. Znači, skloni si sa ulice. I čak i ako ne uspeš u tom sportu da postaneš velika zvezda, ali... Ostaće mnogo benefita. Ali ostaće benefiti tog treninga, tog deljenja, te... Timski duh, znači, to kog igra grupne sportove. Upravo. I to je ono što je moj
Nikola kad je krenuo celu priču nekog sporta, stvarno je bio tako mali debel i razumeš da sam se ja šlogirala koliko može dete da se nagoji. Ovo, jer to babe i dede kad odemo ono, u reprezentaciju. Da, joj, dete, ništa nisi, ja slušao. Ako to nije rumeno i punih obraza, to nije zdravo. Da. I onda stvarno imao problem sa kilažem. Ja sam mislila da on uopšte neće biti neki sportista. Njega je to zanimalo, kockice da slaže, da igra igrice. Ja sam rekla okej. Okay. Međutim, on je krenuo malo sa nekim sportićima, te judo, te karate. Aha, više sportova je pokušavao eksperimenti sada. I najviše se zadržao na košarci. I tu je bio u prvom razredu osnovne škole. Rekao, ja hoću ovdje da treniram. Iako je bio i na fudbalu, odmah se uhvatio rukavica golmana. Moj muž je to odmah, ne možeš budiš golman. Koju poziciju igra muž? Libera. Odbranu. Poslednji vezni. Poslednji vezni, da. Odbojku nikada nije hteo da proba, niti ga je to zanimalo. Tako da je cela njegova priča ta sa košarkaške... Tražio je sebe. Tražio je sebe, pronašao je sebe u košarci, to mu se dopalo. Jer košarka je specifičan sport. Koliko god mi rekli da je to kolektivna sport, to je individualan sport. Jer uvek igraš nešto, dođe 2-3 čoveka, šut i heroj utakmice. Da, to je individualnost, opet. Gde on pronašao sebe tu i to je sjajno. Za sada mu ide dobro, ne mešamo se, mogu da mu kažem za ponašanje. Ja košarku ne poznajem, ne razumem pravila, ne znam šta se tu dešava. Ali sportsku etiku i rada. Ali neka sportska etika, da, jeste. Ali s tim što sam ja njegova mama i obično kao nešto kažem, on odgovori, ma šta ti znaš? Da, majka. Ma da, ma šta ti znaš? To je znak da je normalan. Dobro. Da, sjajno. Ja se sjećam, kad smo baš pomenuli te benefite koje sport donosi, sjećam se da je Danilo Ikodinović, kad imao onu tešku nesreću sa motorom, da je rekao da ga je samo isključivo ta njegova sjajna fizika spasila smrti. Znači, to telo koje je prosto bilo mišljao i snažno na vrhuncu fizičke snage. Tako da u ovo doba kada se puno sedi, kada se loše jede, taj sam. Svi smo. Celo ljudsko društvo na celoj planeti se ponaša potpuno isto. Tako da, dakle, u ovo doba to je možda i najznačajniji benefit. Čak i ako se ne postigne neki veći rezultat, tipa da se uzme neko prvenstvo ili novac, ostaće to telo koje je spremno i u borbu protiv bolesti, a i tako što kažu zdravom telu, zdravom duhu. Pa naravno, fizička aktivnost je i potrebna svima, bez obzira koliko mi godine imamo. Moramo što više vremena da provodimo i u šetnji, i u nekoj aktivnosti koja prija našem telu. Ne možemo svi ići u teretanu, jer nisu svi stvoreni za teretanu i da dižu tegove, ali može neka šetnja, neko blago trčanje, džogiranje, nešto da ti možeš da potrošiš negativnu energiju u organizmu. Da, i negativnu energiju, da. Bukvalno da ispraziš, nije to samo sedim kući pa dođem, radim na poslu, sedim u kancelariji pa dođem kući, opet nešto sedim. Tu nema to, znači mora neko da ima jedan proces, znači da svi moramo da budemo aktivni. I prirodno da dođemo do dopamina, serotonina, a ne na veštačke i brze načine. Bez mučenja, instant, to isto veliki problem, ali to je za da, to nećemo spominjati. Neku širu priču. Sećam se, bio sam dete, pa baš tih godina kada si ti briljirala i u isto vreme bila je muška reprezentacija na vrhu. I onda je, čini mi se, Muta Nikolić, košarkaški trener, imao neku opasku kao odbojka nije muški sport, to je sport gde nema kontakta, gde je kao sport za mekušce. A onda mu je Vanja ili Nikola su mu odgovorili kao, ok, idi ti sa one strane mreže, a ja ću da smečujem u tebe. Kao pa da vidimo kako nema kontakta. Da, kad leti lopta 100 nešto kilometara na čas. Pa jeste, odbojka je specifičan sport. Sport koji iziskuje mnogo treniranja, mnogo ponavljanja, to je znači na hiljade ponavljanja da bi ti usavršio taj pokret. Drugo, da uđe posvesno gde ti posle ne moraš da razmišljaš tome, nego to ide već po nekom. Evo, na primjer, ti da bi dete osposobio, znači dete koje ti prvi put uđe na odbojku, da bi ga osposobio, da bi mogo da izvede sve odbojkaške elemente na neki
da dovede na nivo, jeste da bi mogao da igra preko mreže, to je jedno godinu, godinu i po dana treniranja. To je devojčica od koliko godina? Pa su kada to devojčica 6 godina. 6? 6 godina. Mi imamo devojčica 6, 7 godina. Sve zavisi kako kad ko krene, ali ako si početnik, znači to je neki optimalan nivo. Znači, godinu i po dana treba da bi ona mogla da startuje. Jeste, i mnogi odustaju baš zbog toga, jer to nije kao košarka, to nije kao fudbal, to nije oni posao. Evo moj mali sad krenuo da trenira fudbal u septembru, meni su u oktobru igrali utakmicu. Jer oni znaju da trče za tom lopcom, da šutnu, da ovo je prirodno i normalno. Dete kad uzme loptu neće igrati prstima, rukama, nego će da šutne. Da, ovdje mora odraz, mora... Bukvalno je to i oni, kod njih je to zanimljivije, oni imaju dosta utakmica, ti ih igraju. Mislim, kod nas to ne može u ovom sportu, mislim, neizvodljivo je. I onda povrediš prst, pa odustanu, pa to otekne, pa znači, retki su ti koji se vraćaju posle tako nekih situacija. Znači, u odbojci je super komplikovano uopšte i startovati, je li tako? Pa jest. Znači, stvarno treba budeš istrajan u tome i da imaš dobrog trenera, dobrog animatora koji će te kroz neke male mini igrice koje su prilagodljive, znači uzrastu deteta, da animira to dete, da ostane na odbojci. Da ne odustane tako lako. Da ne odustane tako lako. Koliko sport generalno, pogotovo eto što kažemo i čak i ako se ne bavimo profesionalno sportom, koliko nauči ljude u ovom vremenu gdje ljudi po meni čini se i prelako odustaju, jeste teško i dosta je sad neke stvari teže i u životu, koliko se to preslika na život kada opet imamo to, te neke probleme da se jače borimo nego što bi možda se odustali od nekih stvari u životu. Mislim da sport zdravo utiče da teže odustajemo od nekih stvari u životu, da se to pretače. Pa kad pričamo o sportu, ako pričamo o profesionalnom sportu, to je stvarno, to je nezdravo. To je spartanski život. To je spartanski život i profesionalni sport je nezdrav sport. Jer zašto? Malo se maltretira organizam. Mi trčimo, skačemo, nama je puls kao čovjeka koji sedi. Jednog trenutka, znači ti radiš pod tim naporom, dovedeš svoje telo do nekog savršenstva, tvoje mišiće, tvoj puls, tvoje srce, znači svoju glavu namestiš na neki nivo koji ti je potreban, pričam za profi sport, jeste. Po meni to nije zdravo. Znači jednog dana, zašto sportisti posle vrhunskih karijera moraju da nastavi sa nečim da se bave, da ovo je bukvalno to srce koje pumpa. Sportsko srce. Sportsko srce, ona u trenutku samo omlitavi i zato imamo veliki smrt. Znači ljudi maltene da umiru posle sporta. Tako da sve što se radi u granicama normale, znači ta neka, ajde da kažemo, idemo na rekreaciju. Sve što je rekreativno je dobro. Znači sve što prelazi znači u sportu, profesionalizma, znači to je... Da, kao i bodybuilderi kad dižu neke kilaže. Nije normalno, znači mi sportisti posle operacije kolena, eto se zaisko kako ima operaciju. Opušteni ligamenti, koleno, sastane. Znači sve su to neke povrede gdje normalno čovjek sedi i uzme, ne znam, odmor ili bolovanje po 10-15 dana. I mi u sportu nemamo toliko vremena. Nekad čak igraju pod povredom, stegnu zube. Naravno, znači koliko je sportista koji je odigrano pod povred, to niko ne zna. Znači niko nas to ide. Možda čak i sami nekad prećute neku povredicu. Da bi igrali za nešto više, jer sve zavisi od načina kako se zove, koja je povreda i naravno zavisi od praga bola čovjeka. Da. I to i sad ponekad mi u životu nekad moramo da pređemo neku granicu našeg bola, da li je to mentalnog bola da bi pregurali dalje u nekim situacijama. Tako da to je i zanimljivo što si rekla, pošto sam ja tako nešto malo i posmatrao. Da preterano i nije ni zdravo, ali ljudi misle sad to je sve zdravo, ali nije, jer se baš ide u krajnost. Hteo sam još da pitam, sada kada si, jel, da kažem u penziji, sportskoj penziji, i sada kada gledaš sa ove neke strane i ti sama želiš da tu, da kažemo, rekreativnu isto varijantu što više pospešiš, ne samo ovako profesionalno, nego i na tom rekreativnom nivou, koliko si uspjela neke svoje ideje da sprovedeš i da malo plemeniš tu neku situaciju tog, da kažemo, školskog nivoa gdje ovi naši mlada djeca gdje su dosta sedelački nastrojena, koliko si uspjela u tom rekreativnom smislu da malo to poguraš na nekom nivou?
Pa što se tiče cijele te neke moje priče i zalaganja posle sportske karijere, jeste da želim da ostane, budem dobar sportski radnik. To je ona vrsta ljudi koja je izumrla kod nas. Ja sam imala stvarno dobre sportske radnike koji su bili tu za mene u smislu da prozgovaraju. I sama si znala koliko je to bilo bitno naš početak. Znači, optimalne uslove za treniranje, da budu tu neki ljudi koji će da mi pomognu i za školu, i za ispite, i za svašta nešto. Znači, ja pokušam budem ta vrsta dobrog sportskog radnika. To su znači ljudi koji se nikad ne vide na onom pijedestalu. To su te mali nevidljivi ljudi heroj, koji rade. Veliki posao, da. Odrade nešto iza što je krucijalno. Da bi se organizovala jedna utakmica, to je stvarno veliki proces. Da bi se organizovala neko prvenstvo, to je jako veliki proces i mnogo ljudi mora da učestvuju u cijeloj toj priči u tom lancu, jeli. Mi vidimo samo one posljednji produkt, jeli, to je medalja ili neki uspjeh, ali da bi se organizovalo sve to, da bi one došle na teren da igraju. Imamo iza scene mnogo, sve što stoji. Mnogo ljudi. To me potiče na... Jeste cijela priča da sport mora da se vrati u škole. Znači, mi u prosvjeti imamo jednu crnu ruku koja ubaci onako loptu. To je nastavnik fizičkog vaspitanja. Ubaci loptu samo onako. Da, i to je. I to je to. I ništa ne radi. Ja ne krivim njih. Ja samo... Pokušavaš da staviš to na mjesto koje... Da vratimo, kako se zove, fizičko vaspitanje kao jedan obavezan predmet u školu, kao što je srpski i matematika. Tako je. I na fakultete, ne samo... Znači, ne na i od prvog, znači, razreda osnovne škole. Ja sam za to da učiteljice ne mogu, ili učitelji ne mogu da rade fizičko vaspitanje. Zato imamo profesore fizičkog vaspitanja koji su edukovani za to. I da oni rade sa tim, sa tom malom decarstvom. Mi svi krenuli iz škole da se bavimo sportom. Nisu bili klubovi. Nije bilo ni privatnih klubova, ni klubova. Nego nas je neko iz školskog sporta prepoznao, a to je obično bio nastavnik fizičkog vaspitanja koji nas je usmeravao za neki određeni sport. Da, i koliko to znači, pogotovo na tom nivou male dece. Da. Naravno, znači, vidi, možda sam ja htjela da budem balerina, ali sa 1,87 m ne mogu da budem balerina. Da. Znači, mogu da budem neka sportašica, jel tako? Da, totalno razumijem, jer... Znači, da oni budu ta prva, znači, posle kuće, škola je druga... To je nekad bilo vaspitno-obrazovna ustanova, bravo, što se do neke, znači, nažalost, izgubilo. Oni su drugi ti koji vaspitavaju djecu. Da. I ako ne i prvi, jer djeca najviše vremena provodi sa njima. Jeste. Znači, oni se bave djecom. Pogotovo gomila djeca i taj timski duh nekako, kad pa imamo odjeljenje škola, i znači, možda čak i hemija da, odjeljenju bude dobra. Da se krene, kako se zove, iz škole. Ja već imam neki projekat koji treba da zaživi. Biće malo teže na početku, naravno, jer kad se kreće iz, ne sam nule, nego kad se kreće iz debelog minusa, onda samo molim te ljude da ne odustanu tako lako, ali verujem da... Vesna, znači, tebi to nije prvi put da krećeš. Pa nije, minus tako da cijela ta priča može bude jako dobra i da dobijemo jednu zdravu naciju, kao što mi jesmo u biti, ovo je Balkan, mi smo totalno drugačiji narod, mi ne pripadamo ni zapadnoj na Evropi, ni istočnoj Evropi, mi smo neka specijalna sredina ovdje, znači zato su nas i svi vjerovatno i napadali kroz istoriju. Imamo jedan specifičan i duh i mentalitet i mi smo totalno drugačiji fizičke konstituciju u odnosu na druge ljude i to nam daje za pravo da budemo ti gorštaci, jeli? E, dalje usmjerimo to da izvučemo najbolje iz naše dece. Znači, ne mogu možda svi biti olimpijci, ali će biti neki ljudi ne koji imaju disciplinu, obavezu. Koji pretoče u život za bilo šta drugo. Jeste, te radne obaveze da im se, znači, nametno od malih nogu, da prosto oni mogu da funkcionišu kasnije. Da, a pogotovo ta sama disciplina. Mama će pusti, tata će, da. To ćemo mi, ne. Nego oni sami moraju da idu na trening. E, zato je super ta, kako se zove, manje sredine, kao što je Užice, jer mi se ovdje manje više svi poznajemo. I bilo koja možda druga manja sredina isto, bilo da. Koja druga da. Manja sredina, deca mogu da idu s pešaka, da odu sami, da se da pređu ulicu, da odu od tačke A do tačke B, da se vrate u kući bez problema, znači da... Nego malo u tim većim sredinama je problem što ti moraš dete uzmeš u auto, pa da ga odvezeš, pa da ga vratiš, pa sve to... Kažem, ovo je u mladim sredinama, može da se napravi jedna jako dobra priča i da se vrati... Malim koracima da se da to... Da se vrati, mislim, ovo nije nekako pametovanje, ovo je prosto samo prepisivanje nečega što je bilo dobro. Čista što se pokazalo logik. Kao dobro. Da, spominjala smo pre emisije školicu odbojke, pa ako možeš o tome da mi kažeš nešto što si ti, učestvovala u tome? Pa, ja sam došla ovdje pre 2,5 godine.
da, vratila je, si se... Iskreno izlaže ono, skromnost ili tako nešto, ovaj, da se nisam vratila pred 3,5 godine, jedinstvo bi bilo ugašeno. Mogla sam da jedinstvo stavim kao novi klub, da se zove Žok jedinstvo, ja to nisam želela. Sela sam sa ljudima iz kluba, da ostao ih je jako mali broj, to su oni ljudi koji su meni bili predsjednici, taj čovjek koji je meni bio sekretar. I ostale tu dva sponzora koje su nikada nisu odustale od jedinstva, znači 30 godina. Prošlo je tu sjasit nekih ljudi, svi nekih dobrotvora, hoće, neće, hoće. U stvari to je sve bio neki mali sitni interes. Sjeli smo za sto, dogovorili smo se kako ćemo. Vratili smo sve dugove koji su bili u zadnjih 10 godina. Bukvalno smo znači, sve dužnike pozvali i rekli smo, je vidi, krećemo priču tu. Možete sačekati, bit ćete isplaćeni, ovo ono. Ja sutra treba sarađujem sa tim ljudima. Kako da sarađujem ako se nešto duguje od pre 10 godina? Da, i malo entuzijazam i želju. Malo entuzijazam, malo ovo. Mislim, jedinstvo nije imalo 10 godina, posljednjih nije imalo školicu odbojke, što je nenormalno, jer školice odbojke su, znači tvoja Baza. Školica je žila kucavica jednog nečega, kluba jeste, gdje ti izvlačiš svoje igrače iz svojih školica, ne dovlači ih sa strane. Tako da smo organizovali i to, znači vratili su se Mazalica Jasmina, Aleksandra Avramović, znači oni su treneri u mlađim kategorijama koji animiraju tu decu na dobar način. Prošle godine smo krenuli sa školicama, evo već sada imamo 150 dece, imamo 4 selekcije, radi se sa njima. Znači tako da se iziskuje i vreme i jedna dobra organizacija, samo se može. Vidite taj domino efekat, nevezano zato, nego generalno, kada krenemo nešto dobro sami, u početku nam je teže, ali posle kako to napreduje, neki ljudi okolo koji to prepoznaju i oni se uključi, nekako to posle malo i lakše ide. A to se povlači jedno drugo, ljudi koji hoće da rade, koji vole ovo što rade, mislim, sve što radiš u život možeš budeš posvećen tome, da voliš to što radiš i da radiš sa strašću. Ako piješ kafu, moraš da piješ sa strašću, da uživaš u tome što radiš. I to je ta jedna velika prednost iz nas ovdje u klubu, zato što, evo, od nas, koliko ima 5-6 ljudi koji vode klub, znači to je generacija znači, od 7 do 77 godina, bukvalno tako. Ja sam siguran da je to mnogo lepo osjećaj kada ovako sad i pogledaš kako je to napredovalo, to što si započela ovdje, kako je to napredovalo i kako to ide. Opet je to neki novi uspeh, ne kao medalja, ali na neki način pruža tu. Pa jesi, s obzirom da ušli smo im viši rang, znači sve se nešto pokrenulo na bolje, to ide i uz podršku ljudi iz grada, i sa nekim prijateljima, poznanicima koji su prepoznali naš entuzijazam, naš želju čistu sliku, znači bukvalno nešto što je pozitivno, jer mi smo pozitivni ovdje totalno u ovoj priči, niko nas nije došao ovdje da bi zaradio zgrno milione, kamione. Mene su pitaš da li si ti normalno, šta si ti vratila, šta ti ovo treba. Mislim, ali ljudi nekad to ne razumeju, taj neki viši cilj. Pa ne razumeju, zašto? Zato što jedinstvo damo najviše reprezentativaca, olimpijaca. Naš grad ima 8 odbojkaških olimpijaca. Da. O tome se ne priča, o tome ljudi ne znaju. Da. Ali ima 8 olimpijaca iz odbojke samo. To je jako fascinantno. Koliko je reprezentativaca je dao ovaj grad, koliko je dobrih igrača odavde poteklo, koliko dobrih trenera. Znači, ovo je specifična sredina, znači, gde svi možemo da uradimo mnogo i ja prosto ne mogu da dozvolim kao neku koje ovdje se afirmisao, ovo je moj grad, moji ljudi, moje sve, znači ovakav klub da doživi, da ga nema na mapi od bojkaška. Hvala ti na tome što si ga sačuvala na neki način, se učestvovala u tome. Zašto? Izvijam se. A druga stvar jeste, moja generacija, kad smo se dotakli reprezentaciji, sada svi dođu u reprezentaciju, olimpijske igre, evropsko, svetsko. Već je to uhodan, već to je. Ne, ali moja generacija je igrala pred kvalifikacije za kvalifikacije. To znači, ne možete, evo sad sam vam rekla, to se stvarno tako zvalo. Ali to je Albanija, Irska, Engleska, to su ti, znači mi smo krenuli od nule. Utabali put, išli u hladnom autobusu u subotu. Znači, moramo da pravimo igrač. Moramo da se baziramo na našu decu. Znači, nemoguće da u Srbiji ne možemo da izbacimo jednog igrača svake godine. Da, i to je mnogo lepo i ja mislim i dobra poruka, pogotovo eto, ti kao primjer, da ljudi koji su se afirmisali i kasnije kad se vrate u svoju sredinu, da doprinesu napretku svoje sredine na neki način. Ja mislim da je to sjajna stvar i dobar savjet ljudima koji možda sad
se afirmisali pa hoće da se vrate, da je jako dobra stvar da se nešto utiče na svoju sredinu i ostavi neki trag, da kažemo legacy. Ljudi stalno misle da će neko drugi nešto da uradi za njih. Te predsjednik države, te gradonačelnik, da. Te predsjednik kućnog savjeta. Ali moramo mi sami da izvršimo pritisak ili da se podcimamo da bi možda eventualno neko uvažio to. Da li je to sijalica na ulici, ništa. Da li je to, ne znam, hala u nekoj školi, mora krenuti od tog nižeg nivoa neko da kaže, pa onda da se to zakotrlja. I... Niko ništa neće uraditi za vas. Yes. Morate sve vi sami. Pa mora, mislim, ako krenemo od toga da mi moramo početi prvo naše dvorište, jel, pred naše kuće, pa da onda da krenemo nešto drugo da radimo, stvarno, znači moramo da budemo primjer u smislu, da, sve što je pozicija, sve što je dobro, sve što je, nema dozu nekog sitnog interesa. Jer što je od dana, srca. Nešto što se radi iz srca, znači nešto što se radi sa strašću, sa posvećenošću. Znači to mora da bude, znači svima... Božansko da kažemo. Da svi prepoznaju to, jer u biti svi smo mi rođeni i došli na ovaj svijet kao dobri ljudi, samo smo negdje, i dalje smo dobri ljudi, samo smo negdje... Negdje smo možda malo pokvarili se negdje, ali moramo da se borimo protiv to. Postali sebični u tom hodu ka nekim nerealnim ciljevima. Da nerealnim ciljevima. Reci nam za kraj poruku roditeljima i poruku deci. Pa šta bih rekla roditelji, sama kao roditelj sam ponekad u dilemi šta bih ja to pametno rekla mom detetu, jer ako bi ja vaspitavala moje dete onako kao što su mene moji vaspitavali, on će imati problem u ovom društvu, kao što je imao. Socijalizacija deteta je jako bitna i meni je bilo najbitnije da se on socijalizuje, u kom smislu, da može da prihvati razlike u kulturi, u boji kože, u religiji, znači da prihvata ljude po... ono kako su oni ponašali prema njemu, a ne po ko je kakav, ko je šta, odakle, da li je crnac, belac, žut, nebitno je to. I sada Nikola ima taj problem kad se vrati u Srbiju da živi, jer on je, njemu ni, on se igrao sa Romima, mislim, imali Rome tu u komšiju, on se najviše igrao sa njima. Zašto? Zato što su oni bili tako, toliko... Najnormalniji. Idu, penju se po drveću, valjaju se po travi, zemlji, vuku neke kućiće, dok druga deca nisu to htjela da rade, jer... Imale su predrasude možda. Da, tačno, te predrasude. Pa šta bih rekla, mislim, ja sam nikoli uvijek rekla, budi dobar čovjek, to je najbitnije, ti budeš dobar čovjek, da budeš sutra, ja ga tako vas pitam, znači, budi dobar čovjek, da bude dobar otac i sutra suprug, to je nešto najbitnije. Ali kad si mali, pustite decu da budu deci, pustite decu da se igraju, pustite decu da sami i padnu i udare se i napravi ožiljak. Jer ako budemo mi stalno išli za njima i oni malo levo, pa mi njega desno, oni desno, mi njih levo i tako upravljamo, oni će postati neki ljudi koji ne mogu da... Nikako stakleno zvono za decu. Da, upravo to je to. A decu treba budu deca, prosto samo trebaju da se igraju, da se smeju, znači da što više vremena provode napolju, da što više budu drugari i da se maknu ovih telefona, YouTube-ova, TikTok-ova i tako dalje. Ja sam skoro odveo dete ovdje na stadion i imali su osnovci, možda 7. i 8. razred, čas fizičkog. I to je bilo onako prilično tužno gledati kako su, koliko je sve to išlo traljavo i teško i koliko se taj profesor nervirao. Šta bi rekla nekom detetu koji ima 13 godina ili 10 ili 16 ili... Pa... Da pronađu sebe u smislu, jako je teško, mislim, sa 13-14 godina da pronađeš sebe, ali postoji vjerovatno nešto što te zanima u tom periodu i što ti voliš i da se osjećaš komfortno. Niko ne može biti pametan za drugoga, možeš da vidiš primjer. Da ga malo usmeriš. Jeste, ali najbitnije je da što ti osjećaš u stomaku. Ona prva emocija koja ti budi u stomaku, to je ta prava emocija u stvari šta tebe privlači. Pokrič. Ako ti je lepo, tebi će biti lepo u stomaku, jel' tako? Znači, treba da radiš to što ti je lepo. Ako ti imaš neki grč i onako to žarenje, da ti vridi, nemoj da radiš. Prosto, deca treba da osluškuju sebe iz stomaka. Ne samo deca, mi odrasli iz stomaka. Ono što ti kaže stomak prvi put, to je to. Kao mi sa ovim podcastom. Sjajno, da. Pa želimo da ti se zahvalimo pre svega na ovoj emisiji, na gostovanju. I na nekim sjajnim porukama koje su ostale za mlade ljude u manjim sredinama.
I u većim sredinama. I u većim sredinama, naravno. Ovo je bio podcast Kava i Rakija. A sa nama je bila legenda srpskog sporta. Vesna Čitaković. Đurišić. Hvala vam, drugari. Ovo je bilo mi je stvarno prijatno. Želim vam puno sreće u nastavku vaše emisije. Da doživite, kako se to kaže danas, milionske preglede. I 100.000 samo. Da, pa što danas to se gleda. Jeste, nažalost, to je postalo toliko popularno ti... lajkovi i pregledi. Ja vam želim stvarno da imate milionske pregledi, jer stvarno radite dobar posao, pogotovo zato što ste ovdje, što kažu ovi, iz Užica smo krenuli. I tako da vam želim puno sreće, nastavite sa radom i šta god da čujete i dobro, loše, prihvatite to kao dobro. Hvala, hvala najlepše. Poštovani gledalci, lajkujte, podelite. Pretplatite se. Da. Vidimo se, čao. Čao. Čao.